Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo ovaj određeni integral smenom promenljive. Uzet ćemo za smenu da je ovo dole, znači x na kvadrat plus 2 sinus x jednako nekom slovu t, zato što kad mi to izdiferenciramo, mi ćemo bukvalno dobiti nešto što veoma liči ovom gornjem delu našeg integrala. Dakle, izvod od x na kvadrat je 2x, izvod od 2 sinus x je 2 cosinus x i dx treba bude jednako dt. Dakle, možemo celu jednačinu da podelimo sa 2 i dobit ćemo dx plus cosinus x dx, ajde i gore stajemo zagrada da bude lepše napisano, jednako jednoj polovini dt. Dakle, ispostavlja se da je ovo x plus cosinu x plus cosinu x dx, zapravo jednako jednoj polovini dt. Pored toga što smo ovo uradili, potrebno je i granice da vidimo kako se menjaju. Dakle, dobit ćemo prvu novu granicu tako što svuda u ovoj našoj smeni umjesto x pišemo donju granicu ovog zadatka, odnosno pi. Znači ovdje imamo x na kvadrat, to će biti pi na kvadrat plus 2 sinus x, to je 2 sinus pi, odnosno t1 će biti jednako pi na kvadrat plus sinus od pi je jednako nuli, dakle ovo je jednako nuli, pa 2 puta 0 je 0, dakle prva granica, odnosno donja će biti pi na kvadrat, druga granica, opet stavljamo 2 pi svuda gde vidimo x, pi će 2 pi pa sve to na kvadrat plus 2 sinus od 2 pi, to je dalje jednako 2 pi pa sve to na kvadrat, to je 4 pi na kvadrat, sinus od 2 pi je jednako nuli, pa 2 puta 0 je 0, dakle to je 4 pi na kvadrat. Dakle, imat ćemo granice kod našeg zadatka da idu donje pi na kvadrat, gornje 4 pi na kvadrat. Onda imamo x plus cosinus x dx, to smo rekli da je jedna polovina dt, i imamo da je x na kvadrat plus 2 sinus x jednako t. I to je sada dalje jednako, ovu jednu polovinu možemo da izbacimo ispred i imamo da je to integral od pi na kvadrat do 4 pi na kvadrat od dt kroz t, a to je jednako jedna polovina, ovo je tablični integral i jednak je ln apsolutna vrednost od t, ali ja neću stavljam ovde apsolutnu vrednost, pošto kada zamenimo granice dobit će se da su sve to pozitivni brojevi, pošto pi na kvadrat i 4 pi na kvadrat su pozitivni brojevi. I sad želimo da uvrstimo ove granice, dakle to će biti jednako jedna polovina ln, prvo ubacujemo gornju granicu, znači bit će ln od 4 pi na kvadrat minus, pa ubacujemo donju granicu, bit će ln od pi na kvadrat, to je dalje jednako jedna polovina, čim imamo ovako razliku 2 logaritma, ja to mogu da napišem u obliku količnika, dakle to će biti ln od 4 pi na kvadrat kroz pi na kvadrat, pa možemo skratimo pi na kvadrat i pi na kvadrat i dobit ćemo da je to jedna polovina ln od 4, pa čak i ovu jednu polovinu sad mogu ovako da gurnem da bude iznad ove četvorke, znači to će biti ln od 4 na jednu polovinu. A šta je ln od 4 na jednu polovinu? To je zapravo ln koren iz 4, a koliko je koren iz 4? Koren iz 4 je 2, dakle rešenje ovog zadatka je, verovali ili ne, ln od 2. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.